Čiča, Miča, priča za vas, deca. Zdravo, drugari. Danas igramo igru skrivalice na farmi. Treba da pobudiš ko se krije iza plasta sena. Hajde da se igramo. Šta misliš ko se krije iza sena? Pogledaj pažljivo. Hajde da čujemo i zvuk. Bravo, to je krava. Da li prepoznaješ ovaj divan red? Ko se krije iza sena? Da čujemo i zvuk. Bravo, to je konj. Ko ima ovako mekano i lepo krzno? Da li možeš da pogodiš? Da poslušamo i zvuk. Tako je, to je ovca. Ko ima ovako perje? Da li prepoznaješ? Da čujemo i zvuk. Tako je, to je kokoška. Čiji je ovo rep? Sigurno ga stalno pomera levo desno. Hajde da poslušamo. Pogodio si. To je pas. Lepe šape i umiljat rep. Da li prepoznaješ ovu životinju? Možda nam i zvuk pomogne. Upravo si. To je mačka. Belo krzno i kratak rep. Ko li je to? Da čujemo i zvuk. A da, to je koza. Ko ima ovako divno perje? Da li znaš? Hajde da poslušamo. Nije bilo teško. To je ćurka. Čisto belo perje i žute noge. Ko li to može biti? Hajde da poslušamo. Tako je, to je patka. Ko ima ovako uvrnuti rep? Za svaki slučaj da čujemo i zvuk. Pa da, to je svinja. Nije bilo teško. Bravo, drugari. Pogodili ste sve domaće životinje sa farme. Hvala što ste se igrali sa nama. Vidimo se uskoro u novoj skrivalici.